ćeš večeras uhvatiti Biedermeier, jel si spremna? Ja ću da pomognem da stigne prva. Nadam se da neću, iskreno, jer me već svi prozivaju. Koliko sam Biedermeiera uhvatila, još se nisam udala, tako da, a vidjet ću. Mislim, staću, ali neću se boriti, neću se boriti. Divni izgledate svi večeras, jel si spremni za ludi provod? Normalno. Naravno, uvek. Kao i uvek, za provod uvek. Šta ću se poželiti i vladati? Pa to ćemo morati nasamo da im kažemo, da ne otkrijemo baš sve, nije za kamere. Neka univerzalna poruka. Da se vole, da se budu srećni i da imaju bebu, jer je to stvarno vrhunac. Tako je, tako je, tako je. Negde kada su pokloni u pitanju, svi standardno donose novac, pretpostavljamo i vi, ili ste neko možda originalnije, kao neki originalni poklon pripremili? Bilo je nekih spekulacija. Meni originalno. Bilo je nekih spekulacija da ponesemo ovaj peglu, dasku jorgan, za peglu, duše. Jorgan i tako to da ali smo se svi to kasno setili sinoć. Tako da ovaj, ipak će dobiti samo kovert ovaj put. Pa nek sami kupe peglu. Ovaj put, kako ovaj put, kao da će biti naredni. Pa dobro, kupit ćemo nešto za... Za godišnjicu. Za godišnjicu. E, da li ste dali neki savjet, evo s obzirom vi ste jako dugo zajedno, neki savjet s obzirom to da je Stevan mlađi od Aleksandre 10 godina? Kakav pre savjet? S obzirom da je velika razlika godina u pitanju. Mogu kažem blago njoj. Kakav savjet pre pileti u kondiciji, mlad. Ništa, evo, sve si čula, ja nemam više šta da dodam, one dala već odgovor, ja nemam više šta da kažem. Reci mi, da li si se čuo sa Emom nakon cijele situacije koja se dogodila? E, tu temu preskačem i neću da pričam o tome, već sam pričao, tako da ako imamo nešto u vezi Bursać, danas da pričamo, ako ne, onda ćemo drugi put. Moramo da vas pitamo i za projekte, da li radite na nekim novim pesmama, šta možemo novo da očekujemo? Ja sam završio jednu divnu baladu, Dragice, šta kažeš, kakva je? Najljepša pesma ikada je ova druga što sam danas čula. Ova posvećena supruzi ili? Ne, ne, balada je, napisana na osnovu istinite priče. Naš poznanik je izgubio 10 dana pred svadbu, je nastradala njegova, tada trebala bi da bude supruga, ali nije, nažalost, i onda je ta pesma nastala na osnovu te priče i potrudit ćemo se da i da to je nekako ekranizujemo, da prenesemo tu priču kako se to izdešavalo i da ta pesma dočara taj trenutak, a sad mislim da će se svireti ljudima, generalno je prilično emotivno. Preemotivno, preemotivno. Ja kad sam čula i još kada mi je ispričao, ja sam rekla baš onako, ne možeš da ne pustiš suzu. Da.